Kao što sam rekao i prošli put, danas radimo, novembar je mjesec, hvala Bogu pa nema još toliko, nema ni mraza, nema ni snega, i nije toliko hladno pa mogu još da izdržavaju sa ovom kućicom koju imaju, pa rešio sam da Rexu, Crnom i Žući napravim jednu kuću. Žuća je zaslužio i Crni, oni su čuvaju dvorište, a Rex nije zaslužio, ali eto, opet ajde i on je tu s njima, svi su troje zajedno. Pa eto da im napravim jednu kućicu, bukvalno kuću za kučiće, a ne kućica, gdje će imati terasu, predsoblje i sobu. Kad košava duva pa imamo problema sa tom hladnoćom i onda gledam da im ne bude toliko hladno preko zime. Čak sam i na kraju kraja razmišljao da ovdje izbušim zid, uradim dole izolaciju, pustim jednu cev i stavim jedan radijator od 50 cm unutra da imaju i radijator, da imaju grenje u tu sobu. Veliki pozdrav, uživajte u daljem klipu, ja polako krećem da radim. Vidjet ćete sliku, izbacit ću, napravit ću tu sad sliku. Ovo je slika te kućice. Ovo je moj, da kažem, projekt te iste kućice. U svakom slučaju krećemo da radimo, a vi uživajte u daljem klipu. U svakom slučaju uživajte i veliki pozdrav. Od mene i od Cicija majstora. Sad. Imamo daske širine 20 cm, širova daska, obična daska, malo kvalitetnija što se tiče ovog. Ona je, hajde da kažem 20, nije 20 nego je 19,5 cm. Sad da vidimo koliko je sljedeća. Dobro, 19,5, znači na pola idemo. Koliko je pola sa 19,5? 19,5 polovina, 9,75. Na 9,75 radimo dasku. I kratimo je na pola. Znači svaku od ovih dasaka kratimo na pola, poslije ćemo da ih režemo po meri koja je potrebna. Za sada ih sečemo, samo ih uzimo na polovinu da dobijemo od jedne, dve. Kao što vidite, isekli smo daske. Sve su isečene skoro 10 cm, znači na njih smo imali punih 20, 19,5, 19,6, ali u svakom slučaju to je nešto, kaži na 10 cm. Sve su daske od 2 metra, pošto vidjeli ste u auto ne može stane duže od 2 metra, pa sam sve sekao to na 2 metra. Sad ćemo sve njih da obradimo na dikt i sad ćemo polako da krenemo da obradimo ove daske. Šta je, Cici? Piljevina. Za zečeve dušu dalo. Moj komšija Belja, dolazi bre za piljevinu bre.
Evo nas ponovo, dan radni prvi. Sinoć smo samo obrađivali dasku i štafne, a danas sklapamo. Imamo tu dosta materijala, tako da ako zafali napravit ćemo još, ali za sada imamo za konstrukciju. Daćemo na ovu mašinu da isečemo parčiće na 1,5 m. To je otprilike to. Da, ovdje ide još jedna. Uvučena malo unutra, imat će mali hodnik, a ostalo će biti prostorija. I evo, pošto smo isekli ove dužne, to jest parčiće unutra i obradili sve koji će da idu s unutrašnje strane, znači oni će da idu bukvalno ovdje, za debljinu daske. Za debljinu daske ulazi unutra i daska kad dođe onda će to da bude na nulu. Svaki posao može da čeka. Može i kučići. Živjeli su toliko u ovoj kućici, može još malo da čekaju da je popijem kafu, a vi uživajte. Znači, obavezno pre svega idemo kraj, da bi ona bila 100% ravna.
Evo, dragi gledavoci, ovdje je Belja, evo ga, ovaj ovdje, ovaj. To je Belja, glavni majstor u okrugu. On je piroćanac. On, znači, sve živo radi. Zidanje, malterisanje, peva onu pesmu Malterišem samo pada. I u ljubav se razumem. Mi smo vesnici proleća. Znači kad krene mešavica da radi, došao proleć. Sad je sneg, sad je sneg. I prolazi glavni majstor. Gasme tu.
I evo, posle samo mnogo dana rada, stigli smo da odradimo prozore. Međuvremenu sam napravio ovu novu spravu. Ta sprava služi za obaranje ivica, to je frezer. Odradili smo i njega. A sad ćemo da sečemo daske na meru. Prvo da vidimo Cici šta hoće. Ajde Cici. Cici neće napolje, on hoće, ne zna ni on šta hoće. Sad treba da sečemo daske, obradili smo dve, na 53 cm da odradimo dva prozora, ramove za prozor, onda radimo lajs unutra i pleksiglas providni sa unutrašnje strane, tako da bude prozor, a da ne mogu da se poseku ili pukne staklo pa na prvoj strani. Uživajte u nastavku. Sad, pošto smo isekli 4 parčeta, to jest imamo 8 parčeta po 53, sad možemo da ih obradimo, da zaoblimo ivicu na frezeru. Sad ćemo ove parčiće da slepimo i napravimo dva rama i da to posle pravimo prozor. Cici, si ti gladan, Cici? Jesi gladan, Cici? A? Čekaj. Šta je? Jesi gladan? Ovdje dođi. Hajde, evo je. Dođi, evo činija. Ovo to kaži za Cici. Čekaj. Voli Cici da doručkuje. Voli Cici da doručkuje ovdje u radionicu. Jer ti voliš da Cici jedeš ovdje? I vidite sad, da sam nosio zaštitu, a nisam, sad se ne bi desilo to. Skočilo je drvo i puklo me po glavi. A vidite, ajde da nemam zaštitu, pa ajde, nego imam je, a ne nosim. Doduše sad je nisam stavio, mislio sam na brzinu ću ovo da isečem kraje ovih daski, da bi mogao da dole uradim pod, ali eto, kad mislite da neće, ono baš hoće. Tako da uvek zaštitu nosite, nemojte da mislite da sada to ćete na brzinu, neće ništa da se desi, ali vidite da se desi. Meni je pukla glava i to dobro sam je pukao, udarilo me dobro kad mi nije u oko, ali eto, zato zaštita je mnogo bitna.
I postavljamo zadnji parče unutra. I poslije idemo napolje sa spoljne strane, to jest hot strane. I evo, pošto smo kućicu završili, što se tiče konstrukcije, krova, drveta, ostalo nam je aluminijumska lajsna da se stavi na ivice sa prednje i zadnje strane i da se odrade oluci. Ovdje ću da odradim oluke, da tu ne bi voda upropaštava i da mi se ne bi skupljala voda tu unutra. I sada sečemo 3 parčeta, poslije ćemo 3 da radimo deblje, 3 parčeta na 43, ubacujemo, fiksiramo u strug i posle to sređujemo. Prvu lutku ćemo da napravimo onako da izmodeliramo nešto kako treba, svaka sljedeća ide po prvo. Tako, imamo 3 parčeta drveta suvog i sad ćemo da prvo da napravimo prvenstveno 3 lutke, a posle toga ćemo da odradimo rukohvat i ovo ostalo. Da mi ne padne ovaj mik, neće. I sad kod ovakvih stvari, kad se rade ovakve stvari prvenstveno, samo da vidim gdje mi je atom. Kod ovakvih stvari kad se rade ove stvari sa ovako brzim mašinama, strug nije zezanje, strug je vrlo opasna stvar, može da napravi veliku štetu čovjeku, ozledu i tako dalje, tako da kad se sa strugom radi obavezno ide zaštita. Koliko zvučna, toliko i što se tiče samog lica, pa eto, izvolite. Na Instagramu će da vidite izbačeno status, to jest story, gdje sam ovo uzeo, ko mi je ovo poklonio, pa polako gurajte i nabavite sebi jer bezbednost na radu je prvenstveno bitna. Sad što radimo jeste tražimo centar ovog drveta da bi mogli da ga fiksiramo na sam strug, jer bez toga ispao bi, izletelo bi drvo napolje i to ne bi bilo dobro po nas. Tako da je bitno da ovdje se nađe centar. Kako s jedne, tako i sa druge strane.
Znači krećemo sa šmirglom 80 finoće, a završavamo na 400. I da, kao što vidite, može i čamovina da izgleda lepo. Ne znam koliko vidite da zoomiramo malo. Može i čamovina lepo da izgleda kad se lepo obradi. To je to, jedna je gotova, sređena, ostaje nam još takve dve. Sada, da bi radili drugu, ovu moramo da držimo u prostoru dok nam ovaj strug ovdje ne stigne da radi, zbog trofazne struje imam problem. Ali, dok on ne počne da radi, pošto on ima svoju kopirku, mislio sam da ću s njim da završim kućicu, da napravim ove lutke, ali ne mogu. U svakom slučaju nije problem da iskopiram sam svoj rad. Da iskoristim priliku da se zahvalim Krajina drvo Požarevac na ovom danskom ulju kojim ću kompletnu kućicu da premažem, a tako i ove gelendere, to jest lutke koje radim. Veliki pozdrav za njih, danska ulja, jedna od najboljih ulja na tržištu. Uživajte! Sada ćemo da isečemo krajeve, to jest višak.
I evo na kraju, da kažem šta radimo konkretno na kraju, pošto niti imam više bateriju za mikrofon, a niti imam memoriju. Znači, na kraju radimo sunđer od 10 cm unutra i stavljamo preko toga pokrivač, to je jedno deblje ćebe, starije, ali dosta kvalitetno i debelo, da mogu da uživaju i da im bude top. To je to što se tiče ovog. Treba i da se zahvalim na samom kraju dvema firmama. Jedna je Krajina Drvo Požarevac, ja sam se mislim i zahvalio već u klipu. Krajina Drvo Požarevac, a druga je, samo da je nađem, Tehnoferum. Tehnoferum je, njima sam zahvalan, oni su iz Novog Sada, gvožđara.rs, Tehnoferum. Zahvalan sam za ovoj mašini. Oni su mi poslali novu mašinu. O tome ću u jednom klipu da ispričam šta, kako, koja je mašina, pošto sam imao problema dosta sa onom Enhelovom. Mašinica boli glava. Iz porodice Makita, veliki pozdrav i uživajte u daljem. Posle ovoga idemo da je pakujemo napolje. Čekaj da uzem ključ, ne može izađemo.